Dobar dan, poštovani gledalci. Počinje Hronika okruga za sredu 26. avgust. Danas bez novopotvrđenih obolelih od virusa korona u Pirotskom okrugu. To su poslednji rezultati koje smo dobili iz Zavoda za javno zdravlje, odnosno poslednje informacije, a na osnovu rezultata 21. uzorka, analize 21. uzorka. Konstitutivna sednica Gradske skupštine Pirota zbog epidemije upravo virusa korona održana je u sali Doma kulture. Hoće li tamo biti održana i prva radna sednica, znaće se kada za to dođe vreme, a opet u zavisnosti od epidemiološke situacije u Pirotu. Da li znate šta je jedinstveno upravno mesto i hoće li Pirot ovo dobiti? To je još jedna od tema današnje emisije. Ovo su Vesti dana. Pirot prednjači po visini prosečne plate na jugu Srbije. Prva radna sednica Gradske skupštine u septembru. Smanjen broj korisnika socijalnih davanja tokom leta. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Nema danas novoobolelih od virusa korona u Pirotskom okrugu. Rezultati analize 21. uzorka su negativni. Juče je, odnosno danas je na analizu poslato 28 briseva iz okruga. U izolaciji je 39 osoba. Epidemiološka situacija u Pirotu je i dalje nesigurna, ali stabilna, navode iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. U poslednjoj nedelji registruju se sporadični slučajevi i pad broja obolelih, što je, navode, rezultat primjene mera prevencije. I dalje je, napominju iz Zavoda, neophodno poštovanje svih preventivnih mera. A u poslednja 24 sata COVID-19 je u Srbiji potvrđen kod 154 od testirane 9.932 osobe. Od posledice infekcije preminule su dve osobe. Na respiratoru je 37 pacijenata, u Srbiji su hospitalizovane 734 osobe. Među gradovima na jugu Srbije po visini prosečne junske zarade prednjači Pirot sa prosečnom platom od 59.931 dinar. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u Nišu je prosečna plata iznosila 56.537 dinara, dok je prosečna zarada bez poreza i doprinosa u Srbiji bila 59.740 dinara. Posle dužeg niza godina u kojima je Niš prednjačio po visini zarada, Pirot je ovog proleća pretekao ovaj grad. Piroćanci su u junu premašili i republički prosek i to za 191 dinar. Po prosečnim platama za jun i za Pirota su Prokuplje, Vranje, Leskovac. Na nedavno održanoj konstitutivnoj sednici Gradske skupštine za predsednicu parlamenta izabrana je Milena Dimitrijević, pedijatar, i ona je prva žena koja predsedava Pirotskim parlamentom. Sa njom je razgovarala koleginica Vanja Mijalkov. Skupštinska sala je trenutno prazna, u njoj nema nikoga i verujemo da će već od naredne sednice ovde biti odbornici. Ukoliko se epidemiološka situacija ne bude smirila, biće ponovo sednica održana u sali Doma kulture Pirot, ali ovog jutra moja sagovornica je predsednica Skupštine Milena Dimitrijević. Dobro jutro i hvala vam najlepše što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro.
Održana je sednica, vi ste tada i rekli da ste zadovoljni kako su odbornici raspoređeni, to su mladi, to su oni stari, spoj mladosti i iskustva. Evo da čujemo vaše utiske posle nedelju dana. Sa mojim imenovanjem ja sam odmah prešla na ovu funkciju, tako da krenuli smo odmah sa radom i ja se stvarno nadam i očekujem, obzirom na sastav odbornika, i opet ću da ponovim, na mladost, na nova lica, očekujem jednu novu energiju, dobru atmosferu, da nam sednice budu konstruktivne, efikasne, da poštujemo poslovnik o radu, da uvažavamo jedni druge i naravno različita mišljenja, da poštujemo sve principe demokratije. U pripremi je nova sednica koja je zakazana za 9. septembar. Kako se snalazite u ovom poslu? Šta je ono što će biti pred odbornicima? Mi nismo tačno precizirali datum. Tu je negde taj datum 9. septembar, ali to još uvek nije konačno. Ali svakako, u saradnji sa gradskom upravom i javnim sektorom, priprema se ta prva radna sednica novog saziva odbornika Skupštine grada. Mi već imamo određene tačke dnevnog reda, znači ona će najverovatnije biti u septembru, o datumu ćemo kasnije, još uvek nije jasno precizirano. Ono što nam je prioritet u oblasti finansija, to je, shodno zakonu o budžetskom sistemu, donošenje odluke o završnom računu budžeta grada Pirota za 2019. godinu, a bit će tu i tačka dnevnog reda, razmatranje i usvajanje izveštaja za prvih 6 meseci izvršenja budžeta grada za ovu godinu. Naravno, u ovo vreme praksa je takva da se razmatraju i izveštaji o radu sa finansijskim izveštajima javnih preduzeća. I septembra, takođe i naša predškolska ustanova Čika Jova Zmaj, podnosi svoj izveštaj o radu za prethodnu godinu i plan za 2020. godinu. Takođe je u planu, mada još uvek nismo definisali sve tačke dnevnog reda, međutim, bit će tu i takođe nešto iz oblasti urbanizma, zatim iz imovinsko-pravnih oblasti. Takođe se priprema i odluka o usvajanju koncesionog akta o obavljanju gradskog, prigradskog saobraćaja na teritoriji grada Pirota. Lepa vest i koja je sve nas u Pirotu obradovala jeste da ste vi prva žena koja predsedava ovom skupštinom, imate i svoju zamenicu, žene polako dolaze i ranijih godina su dolazile na važne funkcije, moramo da priznamo više zakonodavna nego izvršna vlast, ali evo da čujemo kako izgleda taj prelaz iz jedne doktorske klupe u skupštinsku klupu. Tu sam posebno počastvovana samim izborom da predstavljam Skupštinu grada, a pogotovo zato što jesam prva žena koja je na ovakvoj funkciji u gradu Pirotu. Pa znate kako, ja sam u politici 8 godina, imam dovoljno iskustva, u prethodnom mandatu sam bila odbornica, tako da ne osjećam ja tu nešto, neki prelaz, da tako kažem, jeste različito, i ovde se radi sa ljudima, različito i od mog pedijatrijskog posla. Ovde sada nemam onaj pritisak da mi stalno neko kuca na vrata, mada tu sam, znači, za sve odbornike, za sve što treba. Tako da to meni nije neka velika promjena, ali i jeste, zato što sada moram da vežbam malo više taj pravni, jel tako, pravni rečnik, da se malo i upravo koristim ove dane, da se pobliže upoznam sa pravnom terminologijom, sa poslovnikom o radu, sa statutom grada i učim kao đak. Kakvi su saradnici? Vi ste žena koju u Pirotu zaista dosta ljudi zna i znamo nekako vaš karakter, da ste neko ko zna da sasluša čoveka i evo da se osvrnemo na te nove saradnike koji su ovde, vama su svi novi. Kakva je saradnja sa njima, sa kim najviše trenutno sarađujete i dogovarate te neke stvari koje su važne za sam grad? Jedan od razloga zašto sam prihvatila da budem na mestu predsednice Skupštine jeste upravo taj dobar tim saradnika koje imam. Tu su svi i svi, jel tako, svi su ponudili svoju pomoć.
Naravno, sarađujem sa svima i sa načelnicima gradske uprave i sa službenicima, da ne pričam, jel tako, o gradonačelniku, zameniku gradonačelnika koji imaju više iskustva, daleko više iskustva od mene i znanja iz ove oblasti. Tu je moj sekretar Skupštine koji mi je stvarno desna ruka. Tako da osjećam se prijatno, prihvaćeno i radimo. I evo za kraj neka vaša poruka svim kolegama iz zdravstva da se ne brinu i roditelji, jel tako, pošto ste sada ovde, na vaše mesto će doći neko drugi. Moje mesto miruje, znači pitanje je vremena, možda se ja i vratim i budem ponovo pedijatar i izabrani lekar, ali do tada imamo odlične lekare u dispanzeru, tako da roditelje stvarno ne treba da brinu. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i vidimo se nekom drugom prilikom, verovatno pre sednice. Hvala i vama. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete šta sve misli nova predsednica Gradske skupštine u Pirotu. Verujemo da će tok sednice biti dobar kao i ranijih godina. Tu su novi ljudi, nova lica i verujemo da će grad nastaviti da se razvija, da se širi i da ide u tom nekom dobrom pravcu. Slava grada Pirota, Velika Gospojina, ove godine biće obeležena u skladu sa aktuelnom situacijom. Zbog epidemije virusa korona, ove godine neće biti organizovana litija kroz grad i svečanost ispred zgrade Gradske uprave Pirot. U petak u 8 sati je okupljanje vernika i građana ispred porte hrama Uspenije Presvete Bogorodice u Tijabari. Od 8 sati i 30 minuta svetu arhijerejsku liturgiju u ovom hramu služit će njegovo preosveštenstvo, episkop Niški Arsenije. Sečenje slavskog kolača je posle liturgije. Iz organizacionog odbora za obeležavanje slave grada mole vernike da poštuju sve propisane mere zaštite. Apeluju na vernike da u manjem broju prisustvuju svečanoj liturgiji, a da učestvuju u ophodu oko crkve i rezanju slavskog kolača koje će biti u dvorištu ispred crkve. 28. avgusta građani i vernici će moći na trgu ispred Doma kulture da vide multimedijalnu izložbu Pirot, Mali Jerusalim. Državni sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Bojan Stević rekao je agenciji Beta da je jedinstveno upravno mesto do sada otvoreno u 7 lokalnih samouprava u Srbiji. Očekuje da i ostale lokalne samouprave koje su dobile podršku uskoro otvore ovo mesto. To su, navodi Stević, Užice, Pirot, Kuršumlija, Stara Pazova, Gornji Milanovac, Vlasotince i Rača. Država će do kraja godine otvaranje ovih mesta podržati sa 20 miliona dinara, rekao je Stević. A šta je to jedinstveno upravno mesto i kako ono pomaže građanima da brže i lakše obave razne administrativne poslove u javnoj upravi? To ćemo saznati u priči iz Sombora. Zašto su hodnici velelepnog zdanja gradske uprave u Somboru prazni? Gde su one uobičajene slike građana koji zbunjeno i često uz ljutnju idu od jedne do druge kancelarije tražeći informacije ili jureći za onim jednim papirom koji im nedostaje? Građane smo pronašli u prostoru jedinstvenog upravnog mesta. Ovde su došli kako bi na jednom mestu obavili razne administrativne poslove. Grad Sombor je jedna od lokalnih samouprava koja je, koristeći rezultate reforme javne uprave, uvela sistem jedinstvenog upravnog mesta koji građanima omogućava da veliki broj različitih administrativnih poslova obave na jednom mestu. Zahvaljujući sredstvima Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, Sombor je za građane uredio i opremio prostor sa 12 šaltera, od kojih je 9 za određene oblasti kao što su građevinarstvo, lokalna poreska administracija, dečija i socijalna zaštita, izdavanje izvoda iz matičnih knjigi i državljanstva, a 3 šaltera su opšta i služe za podnošenje podnesaka. Otvoren je i šalter za preduzetnike. Tu su još i šalteri MUP-a na kojima građani mogu da podnose zahteve za izdavanje ličnih dokumenata i ispostava Pošte Srbije. O tome kako radi jedinstveno upravno mesto govori i Helena Roksandić-Musulin, načelnica gradske uprave Sombor. Suština jedinstvenog upravnog mesta da je on bude kontakt tačka. Da jednim dolaskom građanin na jednom šalteru dobije sve relevantne informacije, podnese zahtev, a na istom tom mestu da dobije rešenje u cilju ostvarivanja svojih prava. Jedinstveno upravno mesto građanima smanjuje gubitak vremena i eliminiše nepotrebne troškove, jer upravo na jednom mestu dobije sve potrebne informacije u ostvarivanju svojih prava i zaštiti svojih pravnih interesa.
Na šalterima građani mogu da obave različite poslove. Sve je mnogo brže i jednostavnije jer je reformom javne uprave koja se sprovodi uz podršku Evropske unije omogućeno da državni organi međusobno elektronskim putem razmenjuju različite podatke i dokumente o građanima. Zbog toga građani više ne moraju da ubijaju pragove različitih službi i institucija, a i samim službenicima je posao u mnogome olakšan. Kako to izgleda na primjeru jednog od šaltera jedinstvenog upravnog mesta u Somboru? Ja sam Tatjana Trajkovski, radim na poslovima, radim na šalteru gde se daje informacije korisnicima socijalne pomoći i porodicima sa decom. Znači ovde mogu dobiti kompletnu informaciju, konkretno korisnici socijalne pomoći imaju pravo na dečiji dodatak, imaju pravo na subvencionisane cene komunalnih usluga, mogu biti energetski ugroženi kupci gde ne plaćaju struju u jednom delu u odnosu na to koliko imaju članova domaćinstva i dobiju informaciju o tome gde bi mogli ostvariti svoja druga prava. Ovde donose rešenja o socijalnoj pomoći, ličnu kartu, ostalu dokumentaciju prikupljamo sami, znači svuda gde se vodi evidencija po službenoj dužnosti od naših ustanova, mi tražimo elektronskim putem informacije i znači stranka ne mora doći će ovamo samo i ne mora ići na neka druga mesta ili bilo gde čekati negde. Kada završe posao zbog kojeg su došli u lokalnu samoupravu, građani Sombora mogu i da u elektronskoj knjizi utisaka ocene njen rad. Zašto je ovo važno za samu lokalnu samoupravu? Svi odgovori se objedinjuju na jednom mestu i to nam doprinosi da vidimo što još možemo da unapredimo i da povećamo efikasnost, transparentnost, delotvornost i ekonomičnost rada gradske uprave. A u vreme korone i još jedno podsjećanje. Pre dolaska u neku instituciju proverite da li je posao zbog kojeg dolazite moguće obaviti elektronskim putem, jer su, zahvaljujući reformi javne uprave, mnoge njene usluge dostupne i preko interneta. U Pirotu se godišnje zasadi oko 900 sadnica drveća. Iako se redovno javne površine pošumljavaju, neizbežna je seča i uklanjanje pojedinih stabala. Lipa, bukva, jasen. Građanima uglavnom smeta seča stabala ovog drveća na javnim površinama u gradu, posebno ukoliko se seče zbog izgradnje objekata ili asfaltiranja puteva. Starih stabala ima gotovo na svakom koraku, a njihova seča se odobrava posle donošenja rešenja za seču ili uklanjanje. Ove poslove u Pirotu obavlja javno preduzeće Komunalac. Normalno da tu pristupamo potpuno savesno i vrlo stručno, dakle mi imamo i struku ovde u firmi, radnike koji su te struke, imamo saradnju i sa fakultetima i sa šumarskim fakultetom i sa institutima koji se time bave, dakle ništa se ovde ne radi ad hoc, a nekad se nešto mora, dakle evo reći onda sam i ljubitelj cveća i drveća, dakle i tu sam ljubitelj pa malo drugačije gledam na te stvari. Ali kada se nešto mora, mora. Dakle, sad moramo da nosimo maske i šta sad mora se? Ja deluju malo glupo, malo teško, teško se diše, ali se mora. Dakle, nekad morate ukloniti neko stablo zbog neke više sile ili tu treba da prođe put ili nešto, a da ne pričamo o onim stablima koja su dotrajala trula. Evo sad smo na onom vetru imali nekoliko grana koje su pale na keju. Seča ili uklanjanje stabala je krajnja mera, kaže direktor Komunalca Boban Tolić i dodaje da se seča primenjuje u slučajevima kada su stabla suva, obolela, nebezbedna ili ugrožavaju stanovništvo. Nedavno je u centru Pirota palo stablo koje je zasađeno pre nekoliko godina. Vrlo mlado stablo, bez neke velike krošnje, nije staro, eto, palo je od vetra, dakle neke stvari su nepredvidive, ali na kraju hoću da kažem i da svi znaju da mi tome pristupamo vrlo stručno, da teška srca svako stablo uklanjam, a zadnjih nekoliko godina mi imamo veliku sadnju, stvarno ogroman broj sadnica, zasadimo 500, 700, 900 i prošle, preprošle i nadprošle godine, verovatno će biti tako i ove godine. Ako se i nešto ukloni, to je par stabala u toku godine, dakle ovaj broj je mnogo veći, ne trebaju ljudi da o tome brinu, osim ako im to nije neka politička briga. Komunalac će nastaviti da uređuje javne površine u Pirotu. Svi poslovi se dogovaraju i realizuju u skladu sa zakonom i odlukama grada, rekao je Tolić za televiziju Pirot.
I Centar za socijalni rad u vreme pandemije radi punim kapacitetom. Od početka epidemije isplaćivana su redovno sva davanja, dostavljani su paketi, a zaposleni u centru bili su na usluzi i svojim korisnicima starijim od 65 godina. Centar za socijalni rad od početka pandemije virusa korona radi u skladu sa preporukama vlade Srbije i uputstvom nadležnog ministarstva. Poslednjih meseci smanjen je direktan kontakt sa korisnicima sa kojima se na drugačiji način komuniciralo, kaže za televiziju Pirot Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad. Mi smo uspešno završili reviziju korisnika novčane socijalne pomoći i u reviziji je bilo negde 500 korisnika i, kažem, revizija je i u ovim izmenjenim uslovima dobro odrađena. Što se tiče povećanja broja korisnika, mi imamo konstantno unazad, evo, 5 godina imamo stalni rast korisnika, što u službama za novčana davanja, što u porodično-pravnoj zaštiti. Ni broj novih slučajeva nasilja u porodici nije povećan u odnosu na isti period prošle godine, kaže Vasićeva i dodaje da je rano izvoditi zaključak jer do kraja godine ostala su 4 meseca. Iako rade nešto izmenjenije nego inače od početka epidemije, centar je redovno isplaćivao sva davanja, dostavljao pakete i bio na usluzi svojim korisnicima iznad 65 godina. S obzirom da je sada mogućnost za sezonsko zapošljavanje umanjena upravo zbog pandemije, da cirkulacija ljudi iz mesta u mesto je smanjena, mi onda imamo povećane zahteve za jednokratnim novčanim pomoćima, naročito kod korisnika koji su na pauzi, jer sada je ovaj period bio negde mogućnost za njihovu zaradu, ali je, kažem, to sada umanjeno. U vreme trajanja vanrednog stanja i kasnije, stručnjaci centra pružali su i psihosocijalnu podršku korisnicima. Svima kojima je bila potrebna ova pomoć dobili su je na adekvatan način i prosto, kažem, bili su negde i zadovoljni i mislim da, evo, kada se sada prave analize, da će biti jako značajno da smo odradili i taj deo posla i da ga radimo i nadalje, naravno, i da prosto će biti smanjen broj ljudi sa određenim psihozama, paranojama i problematičnim psihičkim ponašanjem izazvanim, naravno, ovom, da tako kažem, vanrednom situacijom. U planu je izrada programa pružanja psihosocijalne podrške u vanrednim situacijama, kaže Vasićeva i dodaje da će biti od velike koristi građanima u periodu pred nama. Poljoprivredni proizvođači koji imaju zasade vinove loze u obavezi su da se upišu u vinogradarski registar. Na ovaj način država će imati preciznije podatke o površinama pod vinovom lozom u Srbiji. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede svake godine poziva vinogradare da svoje zasade vinove loze upišu u vinogradarski registar. Na taj način, na osnovu prijavljenih površina, nadležno ministarstvo može da precizira subvencije za unapređenje proizvodnje. Većina proizvođača upisala je svoje zasade u centralni registar poljoprivrednih gazdinstava. Unazad nekoliko godina, evo, veliko je interesovanje za podizanje vinograda, što nije bilo slučaj prethodnih godina, tako da ministarstvo baš iz tog razloga insistira da se svi naši vinogradari upišu u taj vinogradarski registar kako bi se znale tačne površine pod vinogradima, kako bi se taj proizvodni potencijal znao, da bi mogla da se opredele sredstva. Moram da napomenem da je i zakonska obaveza svih vinogradara, da svi koji posjeduju parcele veće od 10 ari i svoje grožđe stavljaju u promet, moraju da se upišu u taj vinogradarski registar, a za one veće proizvođače koji već imaju veće plantaže, koji proizvode vino, za njih postoji i drugi, takozvani vinski registar gde se oni upisuju. Savetodavci Poljoprivredne savetodavne stručne službe ističu da je procedura upisa u vinogradarski registar veoma jednostavna. Što se tiče samog upisa, vrlo je lako, postoji taj takozvani VV obrazac na sajtu Ministarstva poljoprivrede. Naravno, mi smo tu na raspolaganju u poljoprivrednoj službi, znači imamo ga i mi, mogu proizvođači grožđa da dođu kod nas, popunit ćemo to zajednički, poslati u ministarstvo i nikakav problem neće biti. Radi se o tri, znači ta neka polja, to su opšti podaci u tom obrascu, katastarski podaci, površina, parcela, katastarski broj i ti vinogradarski podaci gde se
piše godina podizanja vinograda, sorta, podloga, razmak sadnje. Kosti Đorđević naglašava da je posljednje godina sve veće interesovanje proizvođača u pirotskom kraju za povećanje zasada pod vinovom lozom. Država proizvođačima nudi niz subvencija kroz podršku podizanja višegodišnjih proizvodnih zasada vinove loze, kakva je analiza zemljišta, nabavka kvalitetnog sadnog materijala i izrada vinogradarskih projekata. Epidemija utiče na sve sfere života, tako i na sport. Sportisti nastavljaju takmičenja, ali bez prisustva publike. Fudbalski savez grada Pirota je u skladu sa preporukama Vlade Srbije i Fudbalskog saveza Srbije preduzeo sve neophodne mere u cilju prevencije širenja virusa COVID-19. Usvojen je protokol za organizaciju utakmica u svim ligama Fudbalskog saveza grada Pirota i Saveza Pirotskog okruga. Obaveza je svih klubova i svih lica koja u bilo kom svojstvu učestvuju u organizaciji i odigravanju utakmica u svim seniorskim ligama i ligi mlađih kategorija da se striktno pridržavaju preventivnih mera koje su predviđene ovim dokumentom. Ovo je bila poslednja informacija u Hronici okruga na dlanu za sredu 26. avgust. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.